Dobar dan, dobri ljudi. Što kažu, humble beginnings. Ne znam kako se kaže od malog početka. Evo imamo malo heljene kore što mi je ostalo od juče i napravit ćemo piticu sa krompirom. Onda sam se setio da je dobro došla i došao je pasuljko. I eto, to ćemo sada da uradimo. Wow. Inače, počinje nam jedan veliki srpski praznik. Treba da bude katolički Uskrs. Ali umjesto toga, pošto ni sami katolici nas nisu spasili od svega ovoga, pošto umjesto molitve otkazali su sve mise, što se meni čini krajnje bez veze, ono kao... ja sam mislio da ta misa nečemu služi, da će nas ono, osim što služi meni koji sam nevernik, ali eto, lepo mi otići na misu zbog, ne znam, koncentracije, onako čovjek se opusti uz mumlanje i takve stvari, ali ako izuzmem to, šta je se dao, se vidi, ne vidi se, krompir, evo ga, znači osim onog, divnog opuštanja uz mumlanje i eto ono kao eto da smo sretni što smo svi Hrvati katolici, a tamo su i neki Srbi koji nisu Hrvati i katolici. Znači ono, mislio sam da je cela ideja da osim plemenskog pripadanja, da kao treba da se pretvaramo da verujemo u Hrista i tako. Ali, ne znam, onda baš me čudi da je katolička crkva to napustila, ono kao, nema da se ljudi skupljaju za mise. Pa rekao, otkud sad to? Mislim, ako se nećemo skupiti za misu, za svetu misu, za Uskrs, ako nam to ne pomogne od korone, pa ne znam šta će pomoći. Mislim, ono. Ali dobro. Tako da, barem katolici u Srbiji umjesto katoličkog Božića ćemo svi ovdje u Srbiji slaviti Vukovdan, pošto eto, Vučko nas štiti i od korone i od svega i svačega, tako da eto, to će biti dosta zanimljivo što ćemo imati umjesto. I ne znam da li će Vukovdan postati tradicija, ovako da se otkaže proleće. Pošto svakog proleća naiđu nekakvi, odnosno svake zime, krajem zime, proleće, tako naiđu nekakve stvari, pa isto kao što ljudi umiru od svakakvog kašljanja, eto, umiru i od ovog. Tako da, ne znam da li će Vukovdan biti svake godine, ali evo ove godine nas je lepo zatvorio. Povećavaju sve više mera, to je interesantno. Mada mere rade se mjesec dana zakašnjenja, pošto ako je dve nedelje to za dobijanje virusa, inkubacija, pa još dve nedelje ste bolesni pre nego što vam se nešto ono ozbiljno dogodi i tako. A, nekako bilo bi logično staviti mere pa sačekati mjesec dana pa vidjeti kako to radi pa staviti nešto drugo, ali svi hoće instant gratification. Tako da, ne veze, slavimo Vukovdan. Tako da ja se ne znam ono. Izgleda ću se zazati po kuhinji više nego inače. I hajde da vidimo kako će to malo više nego inače da izgleda. Ovo ćemo da seckamo. Ali hajde da za početak stavimo. Ove su se malo krenule sušiti. Ljufkice. Ali dobro. Ne veze. Hajde stavimo. Hajde. Lome se po sredini, ali nema veze. Nek se suše i lome, sad već mogu da rade šta hoće. Jer manje više će sve ići na isto mjesto. Evo ga.
E super. I stavit ćemo malo kupusa, malo krompira, malo luka. Uje. Šta sam htio reći? Možda još i belog luka? Ne, neću staviti beli luk. Dobro. I eto šta radi pravi muškarac. Umjesto da kinje ženu da mu kuva, on kuva sam. Ali možda je tako i bolje, zato što ona ne mora da trpi ženu i njeno čantranje i tako. Ljudi su zaista čudni po pitanju relationshipsa. Svi se žale na jedne na druge, a onda niko ne može da bude single kao ja, da sedi kući i da ne radi ništa. Nego svako se s nekim popari pa se onda još i žale na te sa kojima su se poparili. Ali dobro. Takav je. Takav je život umetnika. I evo, sad sam stavio ovdje. Stavio sam krompir za početak. I šta ćemo sada? Nakon krompira. E, sad koliko ja još imam, još dosta bibera, valjda. Oje. Šta sad radimo? Uje. Da ćemo dobro zabiberiti ovaj krumpir. I staviti malo... kupusa. Baš lepo. Šta reći? Moram ti reći, sve mi je veći. Aha. Kako sam pametan. Evo, ovo stavim umjesto soli. Ali uskoro ću staviti i sol. Uje. Evo. Baš se lijepo pokrilo. Pobaciti ove suve jufke. Jer i one će se nadležiti. Će biti vlažno. Shvatio sam da se ovim stvarima stvarno nema veze šta radim. Da će ispasti savršeno kako god. E, sad sam se shvatio luka. Da li da stavim luk ili ne? Znači, nisam nešto lud za lukom. Ali, pošto će biti zatočeno u kući ne znam koliko dana, nije ono da se baš nešto družim sa ženama, ali računam ono ako se slučajno desi da neko hoće da se poljubi sa mnom, a desi se jednom u godinu, dve dana, da i takvu želju neku iskaže. Znači, ako se to dogodi... Ali, šta se radimo? Onda ćemo moći da kažemo, aha, barem ne. Ono, smrdim možda na trkača, ali možda ne smrdim na luk. Možda. Ovi fini. Crveni, kojeg Amerikanci jako vale. A, kako dobro miriše.
Možda ja u stvari i volim luk. Znači ovo će biti vrhunski. Wow. Kakva lepota od pituljka. Pa ja ne znam. Kako ide? Nije li to prekrasno? Evo sad ćemo staviti još i još jednu šnitu. Znači bit će prvi i najlepši Vukov dan. Ti stavio soli, nisam. A da, ja sam ovo kao ovaj začin što je slan. Znači, luk, kupus, krompir. Što bi rekli... Jeste da sam seljak, ali... Ovog puta je jedna... Seljačka varijanta i to... U najboljem smislu te reči. Eto, drugi ljudi rade videe kad imaju neku inspiraciju, nešto pametno da kažu. Ja manje više sad pravim video svaki put kad pravim večeru. Ako vaša hrana ne može da se jede ovako, tako kako jeste, znači da nije nešto u redu sa onim što vi jedete. Evo, ja sve što jedem, možda osim krompira, ali krompir mi se ono neće mi ništa biti ako pojedem jedan, samo što je da je skrob u njemu neskuvan, ali ništa naročito. Sad ću da smislim što još da stavim ovde, pošto nešto bi tutne malo na vrh. Ajde stavit ću još krompira. Evo, pauzirat ću da operem taj krompir. Znači, baš se razmišljam zašto ja sve ovo pravim. Mislim, ovaj video, ne ovu pitu. I manje više razlog je jednostavan, jer ja u ovim danima kretenizma, znači, ne bojim se ja, naravno, mislim, virusa i takvih stvari. Ali, neću ni da ulazim u detalje zašto je cela stvar naduvana i panike. Mislim, u smislu, ne zašto, nemam pojma, a zašto ljudi prave paniku. Ali, kako i zašto je to očito da se radi u panici. To me trenutno ne zanima. Zanima me kako da ja preživim tu paniku. Što lakše i bolje. I ovi videi su mi jedan, eto, vid komunikacije koji ja imam, znači, evo, kad dođem kući, nemam nikakvu drugu mogućnost da se, ne znam, čujem sa ljudima. I onda, hajde, evo, ovo mi je
terapija. Znači da umjesto da podelim se nekim kom je drag picu i tako, onda evo živim sam i evo se što vidite vi što ovdje radim. A tako pokazujem ljudima kako biberim picu i na nju stavljam previše malo začina. Ali taman dok evo ovo malo prođe i završit ću sa malo krompira i luka na vrhu, tako da će biti, ali nemam pojma, ne znam ni da li ima veze, da li je puno više krompira ili puno više luka na kraju. Ali komunikacija, što je važno. Eto, komuniciram s vama jer nemam s kim. Što je onako, meni sasvim okej. Okay. Jer ste vi neka virtualna publika, pa svaki video pogleda 5-10 ljudi. I eto tako, družimo se. Sad će biti... A, pogledajte ovo, nije li vrhunski? Jedna fina, debela pitica. I sad ovo sve što je ostalo. Od ove jufketine. Ćemo staviti na vrh. E, sve bi bilo dobro nečim poškropiti, ali imam samo onaj paradise sos. Sad moram razmisliti da li hoću to da koristim na pitu s krompirom ili ne. Ili ću možda staviti malo senfa. Šta bi sad trebalo ovdje da se stavi? Mogu da stavim malo senfa. Mogu da stavim malo ovog od paradajza, a mogu da ne stavim ništa. Ali, pošto u zadnje vrijeme volim da je onako fino sve, mekano, stavit ću za početak malo senfa. Ovdje ćemo ga malo samo razmazati ovdje. Ups, ups. I on bi trebao lijepo da se zapeče i da da jedan specifičan ukus svemu. Jam, jam. I da li samo malo paradajz sosine. Evo ga. Tek sam kapnuo tu i tamo. Evo, stavit ću ga i preko ovog senfa da se... I možda će biti najgluplja stvar na svijetu na kraju, ali srećom... Živimo u vrijeme kad je hrana relativno obilna. I nema veze, ako upropastim jedan obrok, ali nekako mi se sve ovo sviđa kako je obojeno od gore. I evo ga. Tada! Evo kako ovo izgleda. I, ajde malo ćemo obrisati od dole, ne znam koliko se zalepile gluposti za njega i... Stavit ćemo u pećnicu.
Za jedno 20 minuta to bi trebalo da bude jedan fin obrok. Evo ga, tu smo. Wow! Ako ova pitica uspe kao što je prošla uspela, bit će to fenomenalno, pošto baš volim onaj sistem carb the fuck up. I iskreno govoreći, nekad se zaželim bureka, zato što onako, eto, kao vruće testo. A ako mogu jesti burek koji nije masan, fenomenalno. E, sad ćemo videti da li će od toga nešto da bude od moje želje da jedem nešto fino, a da je, znači da ima sve lepote bureka, a da nema onu tešku mašćuru. Miris je fenomenalan. Miris je zaista fenomenalan. Au! Ok, opekao sam malo ruku, pošto sam je stavio greškom na... Možda moći podeliti sa komšijama ako ispadne da se može izvaditi u nekakvim razumno podeljenim komadićima pite. Wow. Što sada i kako dalje? Luk je zapečen. Biće bolje kada se ohladi. Krompir treba još da se peče. Stavit ću još malo. Ali ovako kako jeste, tu je. Možda i ne treba više peći. Fina ljutkasta, samo što je krompir malo tvrdkast. Hoću da još više zapečem, tako da ću samo uzeti jedan deo i pustiti da... Pošto je jestiva, ali nije toliko vrhunska koliko želim da bude. A ne mogu da sačekam kraj. E, poslednji komad je bio taman. I evo sad, ostavit ćemo to tako kako jeste. Idemo na krov da radimo jogu. Jej!